Imaš li ti, Gorane, dobru i iznuđenu volju i čvrstu nameru da sebi uzmeš za ženu ovu Amilu koju pred sobom vidiš? Imam časni oči. Imaš li ti, Amila, dobru i neiznuđenu volju i čvrstu nameru da sebi za muža uzmeš ovog Gorana koga ovdje vidiš pred sobom? Imam časni oči. Goran,